se radi o kom zakonu se radi, to samo znači da stvarno ova grupa ljudi stvarno ima dijalog sad i ovaj projekat je dobro došao jer je stvarno doprineo mnogim nekim proširenjima razgovora, ali je važno da stvarno, i to što je Branislav rekao, apsolutno proizvođači, ministarstvo OCIK konkretno u kome rade, to jest koji vodi Branislav i Snežana, saradnica njegova, stvarno je tu taj dijalog. On stvarno postoji i to je ono što je, čini mi se, najvažnije. Sad bih otvorila još za neki komentar i za pitanje ukoliko imate. Imamo tu i sertifikacijonu kuću, imamo i proizvođače, pa da li imamo još neke komentare apropo ovog dijaloga i tih nekih stvari, a onda možemo da krenemo i o tome koji su dalje planovi, jel tako? Ali ja prvo otvoreno za pitanja, ukoliko ima još neke pitanja ili komentara. Iskustvo sa ove 3 lokalne samouprave, uz pomoć grada Novog Sada i gospođe Ivanke koja je išla sa nama da uspostavimo taj direktan dijalog, je u stvari da ti ljudi lokalne samouprave čekaju ne čekaju, ali kao da žele u stvari da mi dođemo kod njih i da ostvarimo taj dijalog, da i oni očekuju da dobiju, jer mi smo ti, da kažem, kao Regional Srbija, udruženje koje ima znanje. I mi to znanje treba da podelimo sa lokalnom samoupravom, jer ne može lokalna samouprava, da kažem, samo od sebe, pogotovo zato što je ovo tek u razvoju, da kažem, kod nas poslednjih par godina. Mi treba da edukujemo njih, da ne čekamo da oni zovu udruženje ili proizvođače ili nas, Savez kao Regional Srbiju, nego da taj dijalog treba da bude dvosmeran, ali mi treba da ga iniciramo, da bi, jer, da kažem, to znanje preneli na lokalne samouprave, u ovom slučaju po primeru grada Novog Sada. Dakle, ti ljudi koji uvek mi mislimo, u lokalne samouprave to su činovnici, to je administracija, to je teško. Ne, to su ljudi koji žive u istoj lokalnoj sredini, u zajednici sa proizvođačima. I oni znaju, da kažem, te potrebe, samo možda nekad ne znaju kako su to neke modeli, procedure, šta je to geografsko poreklo kao sistem, kako to funkcioniše i da kažem, na nama je da ih edukujemo. To je super što smo iskoristili ovaj projekat baš za to i sad da kažem, na osnovu toga mi ćemo nastaviti dalje. Otići ćemo i u lokalnu samoupravu Bački Petrovac i u Arilje i u druge lokalne samouprave, znajući sad na koji način u stvari mi treba da razgovaramo i kako da ostvarimo taj dijalog. Eto, to je nešto što smo, čini mi se, najvažnije što smo izvukli iz konkretnih aktivnosti i projekta, da kako taj dijalog u stvari da ostvari. Ako smo bili na zadnjem sastanku kod nas, ja mislim da bi bilo dobro, pošto sada kad kažete lokalne uprave da napravi neke mere, pošto to su mere subvencije u delu ruralnog razvoja i da negdje ministarstvo daje neku saglasnost na te mere, možda bi bilo dobro, tu naravno i sa nama, da se napravi neki modalitet svih tih mjera koje mogu da idu ka zaštiti, tako da jednostavno i njima se negdje pomogne, lokalna samouprava, mislim, ne može biti razlika od lokalne samouprave da on sad sve to zna i da je malo da negdje tu, da mi budu onako malo proaktivni, da napravimo te neke mjere, pa kaže, evo, to su, ne znam, 10-15 mjera koje vi možete da našeg lokalnog budžeta, da možete i da otprilike da vidimo kako to radi. Jer ono što je, kako rekao, ne znam, mene ministarstva poljoprivrede su nekad kao onaj prekocenski brod, teško se to mota, to je onako treba, lokalna uprava je na godišnjem nivou i mogu da on mijenja i to vrlo lakše te aktivnosti i čini mi se da ovdje je jako bitno podrška udruženjima. To mi, ja sam 30 mogu da tamo ne ide, znači znam da mi ne možemo sad to, kako funkcionišu udruženja u EU, da plaća se iz ovih taksi, iz članarina od ovih članova radne grupe, očigledno da to ne može. To će možda, kad se malo to jača, kad ne znam nije šta, ali sad da se napravi neki modalitet kako da se pomogne udruženjima, a opet imamo tu drugu stranu, da nam udruženja traju dok traje projekat, znači da se završi projekat, onda se ugasi udruženje. Tako da nije lako, ali čini mi se da treba to pomoći, jer to je jednostavno ljudi koji, oni su nosioci tih poslova i ako nemate neku nagradu u bilo kakvom nekom smislu, to
to se neko lako odustane. Ako mogu da dodam u kontekstu udruženja, nekako kad pričamo o svom dijalogu, dijalog jeste važan, ali odgovornost za dijalog nas sa ove strane i vas koji ste na vlasti kao odgovornost nije jednaka, ali ono što može da bude zapravo što jeste osnaživanje kroz udruživanje, kroz organizaciju, prosto, a kao udruženje građana, što jeste original, ima priliku, odnosno otvorena vrata da konkuriše na različite podsticajna sredstva, tako u oblasti civilnog društva, tako i u oblasti institucija. Ono što kad pričamo o dijalogu, uvek volim da istaknem, upravo ovo što ste rekli, da je važno da kad sednemo pod navodnicima za sto za pregovaranje, da svi želimo da iskažemo neku potrebu, neko ima problem sa nešto konkretno, odnosno da terminologija o kojoj pričamo nije toliko važna, ali ono što može da dođe kao input od civilnog društva jeste, to su te neke analize, prikupljene istraživanja, činjenice koji ćete da donesete zbog toga i toga. Važno je da se, da se promeni pravilnik o, afirmativna mera, afirmativni poen za sertifikaciju, odnosno da se registrovane proizvođače koji se bave organskom proizvodnjom ili koji su nosioci oznake geoporekla, da imaju tu jednu dodatnu meru. Zašto? Da afirmativna mera podrške koja izjednačava uslov konkursa, to ne znači da je neko u povlašćenom položaju, nego prosto da sami ta dodatan poen je zbog dosta većih troškova i dosta drugačijeg načina proizvodnje u odnosu na standardnog proizvođača. U tom smislu samo da to, kao što ste rekli, sa druge strane vi ne znate da li ćete sačekati neki ekonomista ili neko ko možda primarno ne zna, nije ušao u problematiku, ali je važno da imamo, da ti inputi dolaze o problemima i podacima na koji možete da zagovarate i da tražite neku promenu, jako malo že ta apstraktna reč, ali bez toga i vi ste ti koji će da drže tu temu važno, odnosno vidljivu dok budete bili uporni i dok budete ništa o vama bez vas. Tako. Da, upravo tako. Šta su nam dalje planovi i dalje neki koraci? Pa evo, ja bih dodala samo još nešto što sam zaboravila reći, da smo mi sada prvi put ostvarili saradnju sa etno mrežom i da smo sve vreme tokom ovog projekta radili zajedno, da je njihovo iskustvo u ostvarivanju dijaloga u tim nekim pregovorima nama bilo jako značajno. Mi smo se prvi put susreli s tim i nadamo se da ćemo sarađivati s njima i u buduće. Možda najviše nam je značila njihova podrška kada smo razgovarali sa gradskom upravom grada Leskovca i taj proces je još uvek u toku. Nadamo se da će biti jednako uspešan kao što je bio u Čoki i u Novoj Varoši. Original, u ovom trenutku smo se fokusirali na to da malo više još komuniciramo sa ministarstvom u narednom periodu i da se bavimo time da stvarno taj zakon bude najbolje neko rešenje i za nas i za sistem kontrole i za sistem praćenja i sve ono što je nama jako značajno, svim akterima u oblasti zaštite geografskog porekla. Da se to na kraju posle ispromoviše kako treba i da se koristi na najbolji način. Takođe, Original sve vreme i planiramo da nastavimo daje podršku proizvođačima, da se poboljša i sistem interne kontrole. On i postoji, razvijen je, ali ćemo raditi više na tome da bude bolji, da se najveći deo kontrole obavi unutar udruženja i onda ćemo imati lakšu kontrolu posle kada imamo sertifikacione kuće. Delimo ta iskustva da onda gde je to manje, prosto gde ide teže, da prenesemo iskustva iz udruženja koji imaju razvijen taj sistem da poboljšamo to. Svakako ćemo raditi i dalje i na promociji proizvoda, na edukacijama, da se udruženje i proizvođači razvijamo u svakom smislu. I prosto... Izvinjam se, Nikola, ne samo to, procedure koje mi moramo da ispoštujemo, nama poskupljuju proizvodnju i smanjuju količinu proizvoda. Znaš u pčelarstvu. Tako je. Znači, generalno, to je proizvod sa posebnim, da kažem,
nekim karakteristikama i troškove koje imaju i dalje teško nadoknađuju kroz plasman na tržištu. I imali smo, da kažem, negde i radionice i ostalo. Cilj jeste da se sami proizvođači edukuju i dokažu neku stabilnost svog sistema, tako da i sami uzorci, broj uzoraka i količina posla koju rade sertifikaciona tela može da bude manje, znači manji rizici, manje stabilan sistem, manji obim kontrole i samim tim manji troškovi. To zaista može da bude jedan od parametra. Drugi deo segmenta jeste razmisliti tokom vremena šta zaista od toga što kontrolišemo, ispitujemo, utiče na posebna svojstva, a nije neko generičko svojstvo koje je i za ostale proizvode koji nisu zaštićeni i na taj način takođe može da se u značajnoj meri smanje i optimizuju troškovi kako bismo zaista bili sigurni da imamo jedno sito koje nas ne guši, nego samo je tu da zaustavi ono što ne sme da prođe i da nas ne ugrozi na samom tržištu. Iako, da kažem, sertifikacija jeste jedan segment troška, zaista ako pitamo svaki proizvod, moramo kažemo šta očekuje kupac. I ako se ne varam, većina istraživanja kažu prvo je, ovo što je rekao gospodin Raketić, na prvom mestu je poverenje. Znači, ako ja kupujem proizvod sa posebnim karakteristikama i želim da bude autentičan, ne želim da budem prevaran, želim da budem siguran da je to zaista to i da je neka, kažu, treća strana, odnosno neko ko je nezavistan od proizvođača ili nema interes u trgovini i tako dalje, to zaista proveri. Tako da se vratimo, ta edukacija zapravo treba da nam pomogne da optimizujemo svoje troškove, a to su i troškovi proizvodnje, i troškovi sertifikacije i ostale troškove, jer čini mi se da samo optimizacijom troškova ćemo doći na zdravu granu. Ako budemo onako i dalje želeli da nam ta dodatna vrednost pokrije sve troškove koje imamo, teško će biti. Znači, moramo da idemo ka optimizaciji troškova. Jedan segment jeste sigurno sertifikacija, drugi segment jeste sigurno i samo taj način organizacije proizvođača. Po krajnjem slučaju, danas postoji alati za optimizaciju i skladišta i transporta, ako pričamo o grupi i tako dalje. Evo, troškovi derivata su sada značajno skuplji, pa ako optimizujete troškove u logistici, smanjite. Tako da, sigurno treba gledati sve te segmente, a opet nam je ključ početak edukacije. Moramo da se edukujemo da bismo znali to da uradimo. Hvala, Nikola. Da nekako smo sigurni u to što radimo, da se zalažemo za taj, ne samo da nam kvalitet ostane na istom nivou, nego da nekako i poboljšamo vremenom taj kvalitet kroz, ne znam, sada slabo se možda razumem tačno u ovaj resor kojim se vi bavite, ali da li kroz nabavku nekih boljih mašina za samu preradu voća, povrća i toga i svega ostalog, kao što smo mi stalno radili na poboljšanju kvalitete proizvodnje rukotvorina, boljem pakovanju, boljim sertifikatima i to nekako je dalo pozitivne rezultate, a i nekako moram da primetim da se i klima, ljudi se menjaju. Znači, imali smo neke teške periode, imali smo te 90. raspad te Jugoslavije, bombardovanje, sve ostalo i napokon je to sve iza nas i sad nekako ljudi mogu da se bave više poboljšanjem kvaliteta svog života. Gledam i sama kako to nekako kroz vreme i kroz nekako godine i sazrevanje više obraćam pažnju na to šta jedem ja i moja deca, šta pijemo, znači gde ću nabaviti meso, gde ću nabaviti neke određene proizvode prehrambene, tako da mislim da ste jako na dobrom putu, da trebate nekako ostati na tom putu i da treba upravo da postoji jedno udruženje, jer nekako kada, meni se često javljaju žene iz cele Srbije, zainteresovane su za saradnju sa etnom mrežom, zainteresovane su za edukaciju, za unapređenje svojih znanja, ali mi nemamo resor da se bavimo sa pojedincima. Mislim, etnom mreža broji jako mali broj ljudi, tako i ova isto. Nekako, puno će se dalje čuti vaš glas ako ste ujedinjeni, tako da kažem, svi vi pričate kroz jedna ili dvoje usta, a nekada svako priča na svoju stranu. Čini mi se da su nam problemi, čak i ako se ne bavimo proizvodnjom hrane, imamo slične probleme, kao što imate i vi.
ali evo vidim neka poboljšanja, evo i sami ste rekli prije 8 godina je grad Novi Sad počeo da vas podržava i sad je to nešto 100%, što se tiče toga, tako da stvarno samo treba da ostanemo uporni i da ne odustanemo kada nekad i ne dobijemo baš, evo mi ni danas nemamo prodajnu galeriju u centru Beograda, a zalažemo se za to od kako postojimo. Ali imamo neke druge određene rezultate pozitivne, pa će biti valjda i ta galerija u kojoj će pored rukotvorinog da se nađe i Stelici Najvar i vaš med i sve ono ostalo što turisti i naši ljudi mogu da nađu kvalitetan proizvod sa geografskim poreklom, što mogu da kupe za sebe ili svoje goste. Tako da, eto, samo sam to kratko htjela da kažem, da mislim da je jako dobro sve ovo što radimo, a nekako Hvala puno, Iva.